Gospodin Sotir je došao da ti se obaška zahvali. Zdravo, Pantiću. Zdravo, ljudino. Poštenjačino. Odi, ja te poljubim. Daj mi te tvoju časnu i poštenu ruku. Ej, čoveče, pusti mi ruku! Jo! Ne pusti ruku, jaj! Pošta peći li ja! Opomena. Kakva opomena? Da mi vrati pare. Zar ovo nije vratio pare? Nije, gospođo. Nego mi je smotao 30.000 i stavio svoj džep. Napalje. Nije mi ništa. Maki mu ga, barabske! Čupi laparsko! Ma je li moguće da vam je uzeo 30.000? Maraka, gospođo. Krvavo zarađenih. Lepo je to zdipio i strpao u svoj džep. Moj! Lopos. Šta radiš ti ovde, sine? Ima da ga bijem dok mi ne vrati pare. He? Odraću ga. Ja ću da zovem miliciju. Šta nam to vredi? Dok dođe milicija, njega će pokrije zelena trava zaborava mog. Vaš muž je ordinarno lopužo. Šta je on mislio? Sotir ovca. Sam ja alkoholičar, sam ja izlapotina. Sam ja neka budala. Jebaću ti mamicu. Čupe, lopos. Gde odšoj? A ko si ti, sine? Ja sam Sotir zvani Đubre, stara majko. A, milo mi je. Dobar sam kolebac. Ali za krađu hoću da ubijem i da koljem. Vi mislite, gospođo, da je Sotir Milivojević sisao vesla pa da tako rasipa dojče marke po svetu? Ma sve će ono razjedan! Sve će ono razjedan! Fali ti 30.000 maraka, jel? Pa si došao nas da razjebeš. Šta je ovo? Revolver, druškane. Slomi tu cevku, molim. Duga devetka ima da te izbušim, ko švajcarski sir. Gospodjo. Likvidirat ću te ko besnog psa. Popišam ti se na marke. Dobro, pišaj, prijatelju, koliko hoćeš. Zbog ti tvojih usrnih maraka ostao sam bez posla. Došao si da me biješ u rođenoj kući. Vređaš me pred rođenom majkom i ženom. Neće valjda zbog ti piši i mara kada se poubijemo se. Uđu! Ja se raspalim! Udri, mama! Ko zna gde si sad tu nije tvoje pišljive marki pa si došao mene da biješ, a? Ma razvucit ću te podala! Bravo, jedna. Slušaj. Slušaj. Nemoj. Neću. Slučajno da ti se desi. Neću. Da još jedared promoliš nos ovu kuću. Neću. Ubit ću te. Nemoj. Ko besno kuće. Nemoj. Šta je bilo? Ko je to pucao, a? Vrata, slučajno. Moralo je da pukne. Daj to. Ostata. Da me nabedi da sam uzeo pare. I još da te bije. Pa ko bre? Laže. Laže, u oči te gleda bre i laže. Kaki 30.000? 29.200. Ja sam brojala dva put. Eto. Šta je ovo? 10% ono što nam po zakonu pripada. Pa kad si to uzela? Pa na vreme, sine, na vreme. Ej, danas moraš sam da otmeš ono što ti po zakonu pripada. Pantiću! Pantiću! Pronađena su nam dokumenti.